Kako 5 iranskih tankera mogu da budu povod za rat? Amerika budno motri, Venecuela sprema vojsku. Ključni dan je nedelja. Flotila 5 iranskih tankera sa 1,5 miliona barela nafte preko potrebne Venecueli približava se Karibima, a prvi brod bi trebao da uđe u vode Venecuele u nedelju, pokazuju podaci za praćenje brodova. Ministar odbrane Venecuele Vladimir Padrino najavio je ranije da će tankere dočekati ratna mornarica u ekskluzivnoj ekonomskoj zoni koja se prostire 370 km od njene obale, kako bi sprečila eventualni pokušaj SAD-a da ih zaustavi. Kada uđu u našu ekonomsku zonu, pratiće ih brodovi i avioni vojske Venecuele da ih pozdrave i zahvale iranskom narodu na saradnji i solidarnosti, rekao je Padrino. Opozicioni lider Juan Guaido rekao je ranije da su venecuelanski zvaničnici platili naftu Iranu krvavim zlatom iz neformalnih rudnika u džunglama na jugu zemlje, u kojima je bilo masivnih zločina, kriminalnih bandi koje se bore za teritoriju. SAD, koje su uvele sankcije Venecueli i Iranu, razmatraju reakciju na ovu isporuku, rekao je visoki neimenovani američki zvaničnik. Američka mornarica pojačala je prisustvo u Karipskom moru zbog, kako je saopštila, akcija suzbijanja krijumčarenja narkotika, a portparol Pentagona Jonathan Hoffman rekao je juče da ne zna za bilo kakve operacije vezane za iranske tankere. Nastavljamo da govorimo da Iran i Venecuela krše međunarodne sankcije prema obe zemlje ovom isporukom, rekao je on novinarima. A na drugoj strani napomulo je novi haos. EU i SAD protiv Kine zbog Hong Konga, ali Peking je spreman da brani teritoriju sa 2 miliona stanovnika. Evropska unija pozvala je Kinu da poštuje autonomiju Hong Konga u deklaraciji koju je usvojilo njenih 27 članica zemalja. Evropska unija pridaje veliki značaj očuvanju visokog nivoa autonomije Hong Konga u skladu sa temeljnim zakonom i obavezama, kao i poštovanju tog principa, rekao je šef evropske diplomatije Josep Borrell u deklaraciji u ime Evropske 27-orice, prenosi agencija France Press. Kako se navodi, EU ima puni interes da se stabilnost i prosperitet u Hong Kongu nastave po principu jedna zemlja, dva sistema. Evropska unija će pažljivo pratiti razvoj situacije, navodi se u saopštenju, i dodaje da je u usvajanju zakona u oblasti nacionalne bezbednosti najbolje slediti demokratsku raspravu, konsultacije sa glavnim stranama i učesnicima i poštovanje zaštićenih prava i sloboda u Hong Kongu, kao što predviđa član 23 temeljnog zakona, uz očuvanje autonomije Hong Konga i principa jedna zemlja, dva sistema. Kina je na sednici svog parlamenta, koji je počeo zasedanje juče posle višemesečnog odlaganja zbog koronavirusa, podnela predlog zakona o nacionalnoj bezbednosti u Hong Kongu, gradu koji ima status poluautonomije. Ovaj potez Kine dolazi posle višemesečnih prodemokratskih protesta prošle godine, koji su ponekad bili i nasilni i u kojima je dolazilo do sukoba policije i demonstranata, što je najveća kriza u ovom gradu otkako je 1997. godine vraćen Kini, posle višedecenijske britanske kolonijalne vladavine. Predlog zakona je jedna od najkontroverznijih tačaka dnevnog reda Nacionalnog narodnog kongresa poslednjih godina, izazvao je jaku kritiku američke vlade i organizacija za ljudska prava, kao i prodemokratskih zakonodavaca iz Hong Konga. Velika Britanija, Kanada i Australija danas su u zajedničkom saopštenju izrazili duboku zabrinutost zbog odluke Pekinga da Hong Kongu nametne zakon o nacionalnoj bezbednosti. Ministri spoljnih poslova te tri zemlje ocenjuju da je takav jedan zakon bez direktnog učešća naroda ili institucija te bivše britanske kolonije direktno podriti princip jedne zemlje sa dva sistema, koji Hong Kongu garantuje visok stepen autonomije. Američki predsednik Donald Trump zapretio je da će SAD snažno reagovati ako Kina sprovede plan da uvede novi zakon o nacionalnoj bezbednosti u Hong Kongu. Trump je to izjavio nekoliko sati nakon što je neimenovani kineski zvaničnik najavio donošenje zakona za Hong Kong kao odgovor na prošlogodišnje često nasilne demonstracije i najteže nemire od povratka Hong Konga pod suverenitet Kine 1997. godine. Zvaničnik je rekao da će zakonom biti zabranjeni secesija, strano mešanje, terorizam i sve druge separatističke aktivnosti usmerene na rušenje centralne vlasti i strano mešanje u unutrašnje stvari bivše britanske kolonije.